Zovem se Branislav Platiša, glumac sam pozorišta Boško Buha u Beogradu. Imam 62 godine i mogu napolje. Odlučio sam da ovu privilegiju ne koristim. Ne zbog toga što se plašim za sebe, već se trudim da budem što odgovorniji pre svega prema svojim bližnjima, a samim tim i prema celoj zajednici. Zabrane su nešto što nas najviše iritira, a u ovom slučaju ja sam sam sebi zabranio. Ako je to jedini način da se izborimo sa ovom pošasti koja nas je zadesila, onda samo izolacija i ne pada teško. Gledajte YouTube kanale sa pozorišnim predstavama i uživat ćete, a i vreme će vam lakše, a sigurno i lepše prolaziti. Do novog viđenja, ostajte mi zdravi. Voli vas Branislav.